nije želela više da ćuti. Tokom današnjeg dana Rijalda popričala je sa Jovanom Tomić-Matorom u teškom periodu iz 2019. godine, zbog čega je morala da ide na terapije kod stručnih lica. Naime, Rijalda retko kad priča o svom životu, ali prema Jovani osjetila slobodu i ispričala joj detalje u kojima je do sada ćutala. Ja sam tek posle krenula na terapiju, ali to nema veze sa njim, nego sa drugim stvarima, razumeš? Imala sam podršku da ne bih imala anksioznost i depresiju. Od 2019. godine mi je bila kao ono, izađeš iz kuće, polomiš nogu, padneš u šahtu, takva mi je bila do oktobra, do decembra. Čak i kada mi je najteže, ja sam dobro ispričala Rijalda. Pa bitno je da imaš podršku od partnera, prokomentarisala je Matora. Imala sam podršku od njega, ali sam želela samo da rešim psihu, ispričala je Rijalda. A je li D ovako po prirodi, upitala je Matora. Pa sve zavisi od okoline, nisam drvo, ali nisam ni nja, rekla je Kara Hasanovića.